Znači, to je obrazac kako da... Eto ti je obrazac kako da... Da se odbrane od... Pa da, ako si ti pametan, ne ideš na mesta da izlaze kamenjarke i ne izlaziš po splavovima, po diskotekama, kako ti možda naletiš na minu? Ne možda naletiš na minu. A kad ti čačkaš mečku, razumeš, stavio si kajlo, izašao si sa autom, razumeš, mangupiraš se, ideš na minsko polje, onda ćeš da eksplodiraš. Znači, buzdovani ne vole... A ne vole buzdovani ništa što je pametno i uredno. Isto tako, buzdovanke. Ti legneš uveče da spavaš, nijedna buzdovanka, razumeš, neće da ima posla s tobom. E, desi, kad ćemo na piće? Na piće? Pa ja moram da izorem njivu da, sa traktorom, ako hoćeš da dođeš da mi pomogneš, da tamo nešto izoremo, da bacim stajnjak, pa posle ćemo da idemo piće. Hoćeš? Razumeš? O, odmah daš domaći zadatak. Hajde, hoćeš da idemo? Hoću, ajde, dođi onda. Jutro su u pola šest kreće. Ona ustane u pet sati da se umije i da dođe u pola šest. Ma nema šansa, da spava do 20 sati, razumeš? Znači... Što, kako kaže ona pesma grupe Zanovet, Čaglavčanke. Ima Čaglavčanke i Lipljanke. To je mesto Čaglavica na Kosovu i Lipljan je gradić. I sad, ove Čaglavčanke žito nose, travu kose. Platno tkaju u razboje, kaže pesma. A Lipljanke, kaže, Lipljanke varošanke, to su ove kamenjarke, kaže, a Lipljanke varošanke cel dan spiju, spiju, lice miju. Znači, spavaju po cel dan i samo se doteruju. I onda na kraju kaže, Čaglavčanke, momci prose, a Lipljanke doma sede. Njih neće niko da ženi. U stara vremena je to bilo. Sad svi trče za Lipljankama, za kamenjarkama. A ove seljanke, mislim seljanke, devojke koje žive u prirodnom ambijentu, razumeš, ti kad kažeš seljanka, oni misle neka, razumeš, primitivna, glupa, ne pa, devojke sa sela su najzdravije devojke. Tako da, prijatelju, nemoj da ideš na Mlinsko polje, sakaci se